Još jedan koncert u okviru koncertne sezone filma održan je u sredu 17. januara u Univerzitetskoj galeriji. Ovo muzičko veče bilo je posvećeno onima koji svoje znanje i umeće dele i prenose novim generacijama na filmu, te je publika uživala u nastupu nastavnika i saradnika našeg fakulteta. Želela bih da iskažem veliko zadovoljstvo što ću nastupiti na večerašnjem koncertu, koji je, da kažem, eklatantan primer zajedništva u kolektivu, gde iz redova profesora, nastavnika, odnosno i saradnika, nastupaju, pa mislim već tradicionalno, kolege svake godine, dela i klavirske i kamerne literature i reprezentativna dela za violinu. Večera ćemo imati prilike da čujemo i harmoniku. To je izuzetan primjer i za naše studente, kao zapravo jedan prikaz zajedništva, atmosfere, a negde i u skladu sa ovom prazničnom još uvek atmosferom. Dobro odmeren i odabran program koji se protezao od baroknih do savremenih kompozicija i izuzetno umeće izvođača koji su nastupali bili su odličan primer studentima. Sve navedeno potvrđuje značaj ovakvih događaja i govori u prilog tome da koncerti ovakvog tipa svakako zavređuju svoje, nadamo se, redovno mesto u koncertnoj sezoni filma.